Ja ti ne volim te pernate projektile. Zašto? Bojim se kokoši, ali nahranit ću ih sad zbog tebe. Ovo ćeš im baciti, ali na ovo će najbolje trzat. To se jedno... Idemo im baciti. Pazi, dosta su agresivni. Jel malo se i boje. A ne tak, pa ne na 1000 metara. Pa nije to bacit, nisi ti Sandra Perković da bacaš sad. Gle, pa moraš prići malo. Ne mogu. Marko. Ne, neću. Dođi malo bliže, gle. Neću, ljudi. Pa nije ovo... Koliko si najbliže prišao kokoši? Pa evo ovoliko. Više se one mene boje, u stvari. Normalno, kad misle da je gađaš kamenjem, tak si daleko da oni ne vide šta bacaš.